Paketiće su prikupili srednjoškolci medicinske škole, udruženja građana Život i Životna pomoć, kao i zaposleni u centru. Da pozdravim ovu danas akciju dece medicinske škole, da im se u ime kolektiva, u ime dece i u lično ime zahvalim što su nam priredili ovo danas druženje sa našom decom, prihvatilište i dnevnog boravka. Puno uspeha da im poželimo i puno zdravlja za naredne božićne i novogodišnje praznike, a iskoristila bi i priliku. Vama veliki pozdrav i dalji uspeh i saradnju sa našom ustanovom, što nam uvek propratite svako naše dešavanje, što nama mnogo znači, i ovo neka bude poruka građanima da u budućnosti, odnosno i narednih godina, posećuju i dolaze da vide da smo i mi isti, ali sa drugim potrebama. Naša škola, medicinska škola, se je dogovorila, zajedno smo odlučili da uradimo još jedno humano delo i sakupimo se paketiće i stvari koje više deca ne nose, kako bi pomogli ovim našim drugarima koji ovde borave. Dobro, recite mi, kakav je osjećaj sada kada ste im podelili paketiće i kada ste dobili u znak zahvalnosti ove prelepe čestitke? Pa veoma smo srećni jer smo učinili jedno humano delo i veoma smo zahvalni njima što su ipak i oni nama nešto radili za znak pažnje. U znak zahvalnosti deca iz prihvatilišta i dnevnog boravka priredila su ugodan program i napravila novogodišnje čestitke.